E, ovoga jutra, odnosno ovoga prepodneva ćemo da predstavimo i Tijanu Krsmanović. Evo šta ona ima u rukama. Dobro jutro, Tijana. Dobro jutro. Dobro jutro svima. Kao i svake nedelje, Skandalom donosi najinteresantnije priče iz života poznatih, to je najekskluzivnije. Ovoga puta na naslovnoj strani našla se pevačica Zorica Brunslik. Ona je napustila Zvezde Granda. Zbog čega je to uradila? Na koji način je Saši Popoviću saopštila da pred samo finale odlazi, kao i sve detalje svađe možete pročitati samo u našem Skandalu. Naravno, osim nje, na naslovnoj strani je i Šavina majka Vera. Ona kaže, Nataša nije znala da je Bojane prodaje za novac, pa sad ko je koga tu prodavao, da li je majka Vera iznenađena nekim Natašinim postupcima i šta je čeka nakon izlaska iz realitija, možete pročitati samo u Skandalu. Osim toga, po prvi put za Skandal priča je Gastozov otac Đura. On kaže, Gastozu ostavljam nasledstvo, ceo život sam plakao za njega, pa sada da li je otac ponosan na svog sina ili ne, zbog čega je patio za njim i sve ostalo možete pročitati u najnovijem broju Skandala. Naravno, tu je i Ružičina majka, kaže, svi nas zovu porodicom boleštine, ne smeta mi što moja ćerka voli devojke. E sada, da li postoji nešto što Ružičine majci smeta ili baš u svemu podržava svoju ćerku, kao i to kakva je Ružica bila kao tinejdžerka, možete vidjeti u novom Skandalu. Što si ovoga jutra bila tu. Hvala svima vama što ste bili uz nas od 7. Vidimo se ponovo i sutra, tačno u 7 ujutru. Doviđenja i prijatelj dan.